Nama kao si taj izraz lica, ovaj, kao da će da mi lupi šamar, ali veri mi, neće biti razlog gardu, za to. Gardu sam već. Da, pre svega zato što ja ne volim da me biju, jer sam mali i uglavnom svi jači od mene. Suštinski, pravila show biznisa kažu sledeće. Da kada se desi tako nešto, pa onda postoje gomile medija koji imaju ekskluzivne informacije i izvore bliske poznatom košarkašu i poznatom top modelu. Onda je najbolje da poznati košarkaš ili poznati top model dođe negde, kaže šta ima i zapuši svima usta. Pa, pošto Adriana nije mogla dođe na što spečana sada ti ovi to, kada si ti već tu, kako prolaziš kroz sve ovo? Pa, znaš šta, da kažem, već sam i oguglo toliko godine imao da je takve se sve nasli provlačili, da kažem, ajde, ne dotačenje me toliko, ali kad je u pitanju familije, to je malo specifično pitanje. I ja i danas smo odlučili da se raziđemo. Već dugo vremena smo pričali o tome i jednostavno došli smo u fazi braka gde nam se karakteri sudaraju, ne funkcionišemo kako treba, stvara se neka negativna, kažem, energija, što je, mislim, jako loše za naše ćerkice. I odlučili smo da se raziđemo, da li će to biti pauza i da li će to biti za stalno, još ne znamo. Da kažemo da oboje proradimo malo na sebi, da vidimo gde smo i onda ćemo da vidimo o tom potom. I nema nikakvog skandala. Znači, odlučili smo da svaki dan oboje provodimo vreme sa decom, ne moramo zajedno, da li odvojeno ili kako već. Nikakvog skandala nema, sve. I onda dođemo u svoju zemlju gde jednostavno imaju poznanih informacije do kojih niko nije čuo. Objavljaju da svetski mediji objavljaju da niko svetski medija ništa nije, nikakav skandal ni napravi. Jesu objavili, naravno, vest, ali niko ne pravi nikakav skandal. I šta sad dešava? Da ovde imaju neki naši, na primer, časopisi koji imaju verziju na engleskom. A sad odjednom sam pročitao da čak da iz Amerike su počeli odavde da preuzimaju vest. Da preuzimaju vest koja nema veze s vezom. I ljudi moraju shvatiti da ja sam i dalje zaštitnički nastrojen ka svojoj familiji. Pogotovo prema svojim ćerkama. I dalje imam veliko poštovanje prema Adriani, koja je majka moje dece. I tako će biti zauvek.